valami hangrítegon. Ja. Mennyi jó, jelen. Bukornak kidéz a Pútevics, jel? Valami jelme, zavé, ma ott lép. A 76. kupa nem vele, Bartolcsa. Csékkal, Nikolás. Heplom. To 700 kilo što imaju vikove sa tekao. Bavliš bel. Bavliš sa tekao? Yeah. Ej, čuj, počuj. Ne, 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 koda novi naš sa tekao malo sad će malo bolje spavat, lakše izgleda. Znači mu kodlak odlazi za zenčki kantum, odlazi sa tekao. Sad možete malo mirnije spavat. Selere, znači ide za Putoviće. Ide za Putoviće. Tu se nađeš, ide na rej. Boli, nemoj to raditi. Pa, kodlak je nemiran, uvijek to da zna. Hoće li odmah sad biti? Borba ubrzo. Ovo je domro, a kaj? A, ništa, vodobo je pametan. Gođili svi u most. Gođili svi u most, ovo je reci. Brate, nudili ste svako. Nudili ste kišakom ikako, ne na govoru. Ma ja naučim ja. Ja sam njega pravim, ne nešto, on je sve dobro. On je meni dobro. On je vidi, gdje si? On je meni dobro. On je meni dobro. Hej, ne daj Bože da bi krava povedena, da se razgovorim. Moli gordo, ne daj gore pustio. Dove da vidim, ja bih teo da... Dedok nijeste, očite da ga zove, nek ti gleda. Nije mjesto. Sjovere, pazar pao, a? Pazar je pao. Znači... Ide, ide Vukin Putović. Ali povijel ste nas dobro da ovo snimim. Ma ovo, ovo je on, ovo je on. Če si kokane, kičo stara. Ne bi mi ni jedna druga voda, sve bi kod njegov daj moj. Novi vlasnik u Korlaka, Selvel Karić, jel tako? Selvel Karić, Putović. Nijesu oni pare izbrojali. Ništa. Dževad, jesi ti skonto ovdje išta mu? Gdje god dođem u kehamko moja krv. Evo, sve Romane, Django traži protiv. A ima, ne moram stići. Odem u oblu, neću stići. E, ako i od njeg napraviš u oblu, neće te niko nadvoj, ako mogeš i njega zaobliti. A ovo što je nadvoj? Ovo je završeno obrće. Sličan rok Balkanca ima. Al sutra stiže novi do 700 kila, pa ćemo unijet, objavit ćemo se u svijet drugi. Mi imamo sad drugi. A? Pa sad drugi je svi. Sad drugi je onda svi je sveće, svi. Ma ne to kad ošlo mi je ja, to se ne spio. Učo, Vuki. Sad idemo kod. Glavno mi odreći. Ne možeš ti da... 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 Ovo je kakaljac. Gdje si hvala? Koliko ima godina? Dvije godine. Vuču! Vuči! Vuču! Vuču! Vuči! Pusti ga sad. Vuču! Ej, ja sad!
ide u kodlak po zemce. Ajmo, vamo.